Gospoda volim, jer moj glas čuje, moj vapaj za milost. Zato što k meni okreće uho, prizivat ću ga sveg svog života. Konopci smrti opkolili me, spopala me teskoba Šeola, spopali me muka i nevolja. Tada imenu Gospodnjem zavapih: Gospode, izbavi me. Milostiv je Gospod i pravedan. Naš Bog pun je samilosti. Gospod čuva bez zazlene. Bespomoćan sam bio, a on me spasao. Vrati se u svoj spokoj, jer Gospod ti je učinio dobro. Život si mi izbavio od smrti, moje oči od suza, moje noge od posrtanja. Hodat ću pred Gospodom u zemlji živih. Verovao sam i kad sam rekao: ovo tlačenje za mene je preteško. I kad sam u velikom strahu rekao: svi ljudi su lažovi. Kako da uzvratim Gospodu za sve dobro koje mi je učinio? Dići ću čašu spasenja i prizvati ime Gospodnje. Izvršit ću svoje zavete Gospodu pred celim njegovim narodom. Dragocena je u očima Gospodnjim smrt vernih njegovih. Tvoj sam sluga, Gospode, tvoj sluga, sin tvoje sluškinje, ti si me mojih okova oslobodio. Prineću ti žrtvu zahvalnicu i prizvati ime Gospodnje. Ispunit ću svoje zavete Gospodu pred celim njegovim narodom, u dvorištima doma Gospodnjeg, usred tebe, Jerusalime. Aliluja.